dodati 550 grama 80% rastvora sirćetne kiseline esencije da bi dobili 9% rastvor. Koliko grama vode je masa H2O? Kada vam stoji 550 grama pored procenta, to znači da je masa rastvora 550 grama, procenat je maseni udeo 80%, delimo ga sa 100 i dobijamo da je to 0,8. Iz ova dva podatka izračunavamo masu substance iz formule omega je jednako masa rastvorene substance kroz masa rastvora i naš rezultat ispada 440 grama kada pomnožimo. Ovdje je nacrtana slika prvog rastvora, ukupna masa je 550 grama, ms je 440 grama i omega je 80%. Kada dodajemo vodu, to znači da će se naša masa drugog rastvora povećati. U tekstu je dat da je maseni udeo 9%, znači da se koncentracija smanjuje, masa supstance ostaje ista, 440 grama. Odakle ćemo dobiti da je omega 2 jednako ms kroz mr2. Ubacujemo podatke da je mr2 masa drugog rastvora jednaka količniku masa substance kroz omega 2, 440 grama kroz 0,09, kad smo se rešili procenta, 9% i podelili sa 100 i rezultat ispada 4888 grama, zaokružit ćemo. Kada smo dobili masu drugog rastvora, potrebno je izračunati masu vode. Imamo masu supstance, imamo masu rastvora, masu vode dobijamo tako što ćemo oduzeti masu rastvora od mase supstance i to je onda 4888 grama minus 440 grama, naš rezultat je 4388 grama, a u rešenjima u zbirci piše da je to 4,3 kilograma. Mi smo to zaokružili.